još uvek je nizak intenzitet virusa gripa, ali je trend rastući, odnosno u narednim nedeljama očekuje se porast broja obolelih. Kao i mnogo godina ranije, sezonski grip ima svoju pravilnu krivulju, otprilike 12 nedelja traje, ima tu 3 do 4 nedelje ushodni krak, pa onda bude vrh epidemije i onda polako opada. Ono što se očekuje, znači, kada počne drugo polugođe i kada se u svim kolektivima deca skupljaju i u većem broju i sada je prisutan grip, bit će i kako dobri i povoljni uslovi za širenje gripa s obzirom na nevakcinisanu populaciju. A ono što je dobro, da mi vakcinu još uvek imamo i preporučujem je osobama koje nisu uspele da se vakcinišu, ali u tom periodu da izbegavaju kontakte